Krivulja se stabilizovala, ali hodamo po samoj ivici. Beograd je prava epidemiološka bomba. Ovako je o epidemiološkoj situaciji u našoj zemlji, gostujući u jutarnjem programu RTS-a, razgovor započeo epidemiolog Predrag Kon. Kon je komentarisao trenutnu situaciju kolektivnog imuniteta i apelovao na poštovanje propisanih mera. Nisam iznenađen trenutnim stanjem. Efikasnost će se tek vidjeti. To potpuno slobodno zaražavanje jeste ideja, ali pokazalo se neuspešnim u Švedskoj zbog velikog broja žrtava. Apelujem na poštovanje mera i na uključivanje komunalne policije i svih onih koji treba da kontrolišu da li se te mere sprovode, istakao je dr. Kon. On je dodao i da sada vikendom imamo samo sopstvenu svest, a ne policijski čast kao ranije, i da budemo odgovorni upravo zbog toga jer svako od nas možda bio u kontaktu sa nekim nosiocem virusa. Virus je probio epidemiološke barijere, ali i dalje pratimo kontakte. Što se tiče obima testiranja, značajno je da se ono održi jer tako pratimo virus. Naši pokazatelji govore da obim samih redova opada, ali jako sporo, kaže dr. Kon.